Dođite sa nama na Zlatibor. Vidite kako je Una srećna, a vidite i ovaj kofer koji nije mogao u gepek da nam stane. Taman kada smo stali na pumpu do odmorima, napao me ovaj goblin. Kako bih mu oprostio ovaj napad, pokušao da me podmiti jednom toplom čokoladom. I da, uspeo je. Nedugo zatim stigli smo na Zlatibor. Ništa lepše od influencerskog života gdje prođeš, postaviš kameru, vratiš se pa ponovo prođeš. Inače, ovo su nam stvari za 2 noćenja. I konačno smo stigli u apartman jer nama svaki put traje duplo duže zbog 16 pauza koje pravimo. Odmah nailazimo na prvi problem, a to je da smo mega gladni. A pošto ništa nismo imali da jedemo, odmah smo otišli na palačinke. Dobro. I na jedno kuvano vino. Sada da me pitate šta mi radimo u ovom kadru, nemam pojma. Duvamo vazduh. Oprali smo ruke i usput ste verovali da kada pustite vodu na jednoj česmi i na drugoj potekne voda. Mađija! Nakon čega smo svratili da Una kupi neku bundu i ja sam tu dobio polako napad jer nije mogla da se odluči da li kraću ili dužu. Zato vi pišite u komentarima. Pao je mrak i postalo već mega hladno, pa smo na brzinu svratili da napravimo neki estetični snimak za Instagram. A trebalo da se kucamo. Da. Nakon našeg bezuspešnog kucanja nastavili smo dalje našu avanturu. Želili smo da idemo negde da se sankamo, ali ovo bio vrhunac zlatiborskog snega. Kakva je ovo borovina na vratima, bre. Pre nego što smo se vratili u apartman, svratili smo do marketa da kupimo vodu. Volim kada imaju kolica u mojoj veličini. Koga lažemo da ćemo samo vodu kupiti? Pomirili smo se sa činjenicom i uzeli smo još par stvari. Kao da nas je 10 došlo, a ne 2. Iskrivili smo kičme, ali je bitno da smo u jednoj turi sve uspeli da donesemo u apartman, u kom smo i proveli ostatak večeri.